Dragi moji sugrađani, želim ovog puta da vas pozdravim i da vas podsjetim na apel nadležnih organa, koji nam govore o tome da bi trebalo da ostanemo u svojim kućama i da brinemo o svom zdravlju i o zdravlju svojih najbližih. U slobodno vreme, dok smo zatvoreni u svojim kućama, možemo da gledamo filmove, serije koje nikako da pogledamo, možemo da čitamo naše knjige koje nikako da pročitamo, nemamo vremena od svakodnevnih obaveza, ili, na primjer, možemo da se igramo sa našim kućnim ljubimcima. A, sve u svemu, molim vas da budemo solidarni i da se uzmemo u pamet. Ovo je jako bitna situacija. Budimo složni. Veliki pozdrav.